Poštovani gledalci, veliki pozdrav uživo iz studija regionalne televizije Pirot. Pratite peto obonedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Obećavamo da ćemo se u narednih 30 i više minuta družiti. To su najnovije informacije. Govorimo o svemu što je aktualno u ovom trenutku u Pirotu, ali naravno i osvrćemo se na neka dešavanja koja su obeležila minule dane. Stižemo do polovine septembra, nekako brzo ide ova školska godina, možda nama, ne đacima. Na samom početku emisije biće reći o konferenciji o bezbednosti i zdravlja na radu, reći o prvoj konferenciji ove vrste koja je organizovana u Pirotu, a inicijatori za organizaciju ovog velikog skupa kom prisustvuju privrednici iz cele Srbije su kompanija Tigar Tires i Privredna komora Srbije. Bili smo na licu mesta i između ostalog možemo da dodamo da je praktično ova konferencija i najava sutrašnje manifestacije koja se organizuje u Hali K, porodičnom danu zdravlja i bezbednosti. O tome opširnije tokom emisije, govorit ćemo i o toplani, o novim mogućnostima, tačnije novim energentima, bit će reći i o sportu i o kulturi, imamo i izvanredne goste, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana na početku. Kompanija Tigar Tires i Privredna komora Srbije u Pirotu organizuju prvu konferenciju o bezbednosti i zdravlju na radu. Toplana će u novoj grejnoj sezoni koristiti dva energenta. Novi sportski direktor Radničkog, Dragan Tomašević. Tigar Tires vas sa partnerima i prijateljima poziva na peti jubilarni porodični dan zdravlja i bezbednosti. Usvajanjem zdravih navika smanjujemo rizike po naše zdravlje. I zato kažu zdravom telu zdrav duh. Mališani, družite se u Tigraonici, crtajte ćilim zdravlje i pratite stope u poligonu iz mašte. Do zabavne igre, probajte gimnastiku i atletiku, šutirajte na koš i osvojite mnogo poklona. Čekaju vas novi drugari, Tigrić, Spiderman, Gusar i Zvončica. Čekamo vas na petom jubilarnom danu zdravlja i bezbednosti. Prijavite se za šetnju dobrote, jer za svaki pređeni kilometar Tigar Tires donira sredstva gradu. 14. septembar od 11 do 17 časova, zajedno za zdrave stilove života. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. U organizaciji kompanije Tigar Tires i Privredne komore Srbije u Pirotu je danas počela prva konferencija o bezbednosti i zdravlju na radu pod nazivom Bezbedni ljudi i bezbedne mašine. Konferenciji prisustvuju najeminentniji stručnjaci u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu iz naše zemlje, a jedan od predavača je i Pascal Oxer, korporativni direktor za bezbednost i razvoj Mišlana. Prvu konferenciju o bezbednosti i zdravlju na radu, bezbedni ljudi, bezbedne mašine u Pirotu, koju organizuje gumarski gigant Tigar Tires, treći najveći izvozni guma u svetu. Otvorio je direktor fabrike Igor Zemit, istakavši da je ova konferencija najbolji dokaz da je i u kompaniji Tigar Tires, koja je deo Michelin grupe, bezbednost i zdravlje zaposlenih na prvom mestu. Tigar Tires, we are making tires. And the tire is the first safety. Tigar Tires proizvodi gume, prvi element bezbednosti svakog automobila. Drugi, ništa manje važan element bezbednosti su ljudi. Kompanija Tigar Tires ima 4000 zaposlenih koji rade u sistemu u kome je bezbednost na prvom mestu. Naša misija se ogleda upravo i u tome što negujemo bezbednostnu kulturu, primenjujemo osnovna pravila bezbednosti na radu, o tome govorimo i van radnog mesta i to delimo sa svima u Pirotu. Na polju bezbednosti na radu, Michelin radi punih 20 godina. Zato smo lideri u ovoj oblasti. Načelnica Pirotskog okruga Dragana Tončić u obraćanju prisutnima je istakla da ovakvih savjetovanja stručnjaka u ovoj oblasti treba da bude više u budućnosti, jer to prilika da se razmenjuje iskustva i uči od najboljih. Država sa svojim organima, prvenstveno tu mislim na Republičku inspekciju rada, je neminovno prisutna kroz preventivno savjetodavne preglede kao i redovne i vanredne kontrole koje su neophodne za ostvarivanje dobrih poslovnih rezultata.
Naravno, sve ovo je neophodno da bude potkrepljeno i određenom zakonskom regulativom, što je veoma bitno za jednu društveno odgovornu kompaniju kakva je i Tigar Tires. Cilj treba da nam bude zajednički, svako iz svog domena rada, sa maksimalnim angažovanjem i učinkom kako bismo doveli posao na zavidan nivo. Sekretar Privredne komore Srbije Dragan Stevanović istakao je da očekuje da ova konferencija postane tradicionalna, jer je ova prva konferencija okupila vodeće društveno odgovorne kompanije u Srbiji. Posao mi je takav da sam imao priliku da obiđem veliki broj firmi i vrlo mi je drago da danas vidim kompanije kao što su i Petrohemija, Naftna industrija Srbije, Tarket, Cooper Standard, Helios, Henkel, Trajal, te firme koje su visoko na lestvici društveno odgovornog poslovanja i koje daju veliki značaj za bezbednost i zdravlje na radu. Čuo sam da i ove druge firme koje su prisutne, koje nisam imao prilike da obiđem, a nadam se da hoću, da su takođe veliki značaj pridaju i bezbednost i zdravlju na radu, tako da danas možemo zaključiti da je na ovoj konferenciji prisutna perjanica srpske kompanije u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Ovo je prva konferencija u novijoj istoriji Srbije sa ovom temom i nadam se, tj. Ne nadam se, nego sam siguran da će postati tradicionalna i mogu reći da će Pirot postati srpski Davos u pogledu bezbednosti i zdravlja na radu. Kompanija Tigar Tires deo je Mišlenovog sistema koji čini 80 fabrika širom sveta. Kako je rekao jedan od predavača ove konferencije, Pascal Oxer, korporativni direktor za bezbednost i razvoj Mišlena. Zadovoljstvo je biti u Pirotu gde radi fabrika koja je deo Mišlena, koji posebnu pažnju posvećuje bezbednosti na radu. Bezbednost na radu je deo kulture rada Mišlena. Tigar Tires kao deo sistema posvećuje mnogo pažnje, znanja, novca ovoj oblasti. To potvrđuju i rezultati. Tokom prethodne 3 godine sveli smo broj nezgoda na poslu na 2. Smanjili smo broj nezgoda, ali smo povećali bezbednost na poslu. Nama su ljudi najvažniji. Oni su iznad profita. Učesnici konferencije mogli su da čuju više informacija o održavanju mašina, o opremi u Tigar Tiresu, sistemima bezbednosti, planovima verifikacije, programima bezbednog ponašanja na radnom mestu, ali i ulozi medicine rada u sistemu bezbednosti i zdravlja na radu. Dane bezbednosti i zdravlja na radu u Pirotu zaokružuje centralna manifestacija, 5. jubilarni porodični dan zdravlja i bezbednosti. Cijela minula nedelja bila je u znaku zdravlja i bezbednosti, a sutra je centralni dan i centralna manifestacija biće održana u hali K, počinje u 11 sati. Tokom održavanja ove manifestacije od 8 do 17 sati u neposrednoj blizini hale biće izmijenjen režim saobraćaja od raskrsnice Takovske sa Ustaničkom do raskrsnice sa ulicom Kragujevački oktobar biće potpuno obustavljen saobraćaj za sva motorna vozila u delu Takovske ulice. Pristup motornim vozilima biće zabranjen u Takovskoj ulici iz Jefimine i ulice Jovana Skerlića i svih ostalih pristupnih krakova. Delimično će biti obustavljen saobraćaj na Ljubav mostu i na obe strane Keja od Ljubavnog mosta do Železničkog mosta preko Nišave. Sednica Gradske skupštine biće održana u petak 20. septembra. Na dnevnom redu su između ostalog usvajanje izveštaja o izvršenju budžeta grada za prvih 6 meseci ove godine, donošenje plana generalne regulacije Poljska Ržana i odluke o utvrđivanju naziva ulica. Pred odbornicima će se naći i lokalni akcioni plan za socijalno uključivanje Roma i Romkinja i izveštaj o radu predškolske ustanove Čika Jova Zmaj za prošlu godinu, kao i plan rada za ovu godinu. Sednica je zakazana za 10 sati. A u narednim minutima Hronike govorimo o Nacionalnoj alijansi za lokalni ekonomski razvoj. Ona svake godine organizuje septembarske susrete. Da pogledamo kako je bilo sinoć na Belom dvoru. Ovo je važno iz razloga što je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i jedan od potpredsjednika Upravnog odbora NALED. Tradicionalni susret koji organizuje Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj na Belom dvoru okupila je više od 600 svojih članova i partnera, privrednike, predstavnike državnih institucija, međunarodne zajednice i diplomatskog kora. Gosti su najprije imali prilike da pogledaju izložbu reprodukcije umetničkih dijela naših najvećih slikara. Sastavni deo septembarskog susreta je predstavljanje i degustacija odabranih lokalnih specijaliteta, hrane i vina sa geografskim poreklom, koja je organizovana u saradnji sa 35 lokalnih samouprava. Grad Pirot predstavio je svoje prepoznatljivosti
prepoznatljive proizvode, peglanu kobasicu, kačkavalj i sir. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, jedan od potpredsjednika Upravnog odbora NALED-a, istakao je da je velika čast to što je bio u prilici da kao jedan od domaćina ovog skupa predstavi grad. Septembarski susret pruža jedinstvenu priliku za širenje mreže poslovnih kontakata i mnogobrojne susrete. Skupu je prisustvovala i predsjednica Vlade Srbije Ana Brnabić. Skup su otvorili Vladimir Novaković, predsjednik Upravnog odbora NALED-a, Ana Brnabić, predsjednica Vlade Srbije i Kyle Scott, odlazeći ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji. U toku programa dodeljena je i plaketa Dejanu Đokiću iz kompanije Aseco, koji je proglašen za najčlana NALED-a za 2019. U narednim minutima govorimo o aktivnostima gradske toplane koje se priprema za predstojeću grejnu sezonu, a ono što najavljuju jeste uvođenje praktično i korišćenje dva energenta u novoj sezoni. Pored mazuta, korisnicima će biti ponuđen novi energent, a reč je o komprimovanom gasu. Primjena komprimovanog gasa umjesto mazuta podrazumeva ekološku proizvodnju toplotne energije. Prema rečima direktora gradske toplane Pirot Bratislava Ćirića, energana Senjak početkom naredne godine počeće da koristi gas. Na taj način u ovoj grejnoj sezoni koristit će dva energenta. Grejna sezona počeće na mazut, a na polovini sezone počeće korišćenje gasa kao energenta. Mi smo prošle nedelje nakon tenderske procedure potpisali ugovor sa preduzećem Gastech iz Inđije, koje ima obavezu projektovanja, izvođenja mašinskih, elektro, građevinskih radova i ishodovanja upotrebne dozvole za prelazak energane Senjak na gas. Krajem prošle nedelje preduzeće Gastech iz Inđije je uvedeno u posao, imaju rok od 90 dana za kompletnu realizaciju tog projekta. Tako da u decembru mjesecu ja očekujem puštanje energane Senjak na gas u neki probni rad i nakon toga nastava grejne sezone na gas. To znači da će gradska toplana Pirot imati dva energenta, da će u nekom trenutku, odnosno početkom sljedeće godine, gas biti primarni energent, a mazut ostaje kao neka alternativa za svaki slučaj. Energana Senjak posle svih radova biće opremljena za primjenu dva energenta, od kojih će gas biti primarni u narednoj godini. Ova sezona, kaže Ćirić, počeće korišćenjem mazuta. On dodaje da je u ovom preduzeću završen remont i sve je spremno da 15. oktobra počne grejna sezona. Tehnička služba je uradila remont u Energani Senjak, radimo remont po našim zonskim podstanicama, tako da ja očekujem da u narednih nedelju dana gradska toplana bude potpuno spremna za grejnu sezonu. Sljedeće nedelje treba uraditi još zamenu nekih ventila i mi ćemo biti potpuno spremni. U toku je i javna nabavka za nabavku energenta sada za početak mazuta i za prevoz mazuta, tako da gradska toplana Pirot spremno dočekuje grejnu sezonu i bit ćemo sigurno spremni i pre zvaničnog početka grejne sezone, jer svi smo svjedoci da se klima malo promenila, da zadnjih par godina se dešavalo da se i ranije počne sa grejnom sezonom, tako da naši korisnici mogu biti bez brige, da ćemo mi biti spremni da odgovorimo svakom zahtevu u narednom periodu. Cena za korisnike daljinskog grejanja neće se menjati do kraja godine, kaže Ćirić, i dodaje da očekuje da cena ostane ista do kraja grejne sezone. A u gradskoj upravi danas su dodeljeni ugovori po programu subvencija za samozapošljavanje i na ovaj način 27 nezaposlenih lica dobile sredstva za započne sopstveni posao. Nezaposlena lica različite starosne dobi i ideja započet će pomoću subvencija sopstveni posao. Ova sredstva 27 lica koristit će da godinu dana uplaćuju obavezne poreze i doprinose i svoj posao razviju da postane održiv. Oni kažu da im ova sredstva puno znače. Otvaram agenciju za digitalni marketing za izradu web sajtova, fotografije, održavanje društvenih mreža. Značajno su mi, obzirom da tek startujem, pokriće bar prvu godinu se tiče poreza i doprinosa. Mnogo mi znači, mislim, trenutno ovu situaciju meni znači to dosta da krenem. A onda nadalje vidit ćemo ako sve to ide po planu, onda može da razvijemo malo i što kažu ti, da povećamo. Pa meni mnogo znači, da kažem iskreno, do sad nisam to imao i tako, ali znači čim mislim. Da još jednu godinu radim, da steknem uslov da idem na biro da bi ostvario penziju.
Ugovore nezaposlenim licima kojima su odobrena sredstva dodelila je Slađana Mančić, pomoćnica gradonačelnika Pirota. Ona kaže da grad programe realizuje od 2015. godine samostalno, a od prošle godine u saradnji sa filijalom Nacionalne službe za zapošljavanje. Ove godine grad je izdvojio 3,2 miliona dinara, Republika oko 2,5 miliona i zahvaljujući ovom budžetu koji je 5,65 miliona dinara, odobreno je 27 subvencija. Prema rečima Aleksandre Stojanović iz Pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, za 5 godina programe za samozapošljavanje koristilo je 110 lica. Kroz ovu meru do sad je bilo uključeno zaključno sa 2019. 110 lica. Nadam se da ćemo saradnju nastaviti istim tempom. I dodala bih samo da pored ovoga što je lokalna samouprava prepoznala i izdvojila sredstva za samozapošljavanje i uključila 27 lica, Nacionalna služba ove godine je izdvojila 60 subvencija za samozapošljavanje takođe uz uključivanje preko 20 miliona dinara. Pored toga dobili smo pred par dana proširenje i bit će rešeno još 40 zahteva, tako da ova mera je vrlo atraktivna i tražena i gledali smo, znači, da izađemo svima u susret. Nenad Petrović iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj kaže da je po ovom pozivu za dodelu subvencija pristiglo 59 zahteva, od čega je odobreno 27. U poslednjih 5 godina koliko realizujemo ovaj program u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, ove godine je bilo najveće interesovanje za ovaj program. Imali smo ukupno 59 zahteva, od toga odobreno je 27 subvencija za samozapošljavanje. Ono što želim takođe da istaknem da su pripadnice lepšeg pola takođe bile veoma aktivne po ovom programu. Od ukupnog broja odobrenih subvencija, gotovo polovina je pripadnica ženskog pola, ja im na tome čestitam. Svima želim puno uspeha u daljem radu i želim da vaš biznis opstane i bude održiv za duži vremenski period. Dodelom ovih ugovora završeni su programi planirani lokalnim akcionim planom zapošljavanja. Osim subvencija za samozapošljavanje, realizovani su i programi obuke na radnom mestu, javnih radova i stručne prakse. Cilj ovih mera je povećanje stope zaposlenosti u Pirotu. Ukupna vrednost svih programa je 21 milion, od čega iz gradskog budžeta izdvojeno 19 miliona dinara. Realizacija svih programa obuhvatila je oko 170 lica. Podsećamo vas da se Evropska nedelja mobilnosti obeležava svakog septembra ove godine od 16. do 22. i u Pirotu će biti obeležena Evropska nedelja mobilnosti. Tokom ove manifestacije biće organizovan niz aktivnosti o mobilnosti, bezbednosti saobraćaja i promociji pešačenja i biciklizma. Ovo je 15. godina kako se održava manifestacija. Do prošle godine bila je jednodnevnog karaktera. Evropsku nedelju mobilnosti organizuje grad Pirot uz podršku Stalne konferencije gradova i opština i Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIS. U narednim minutima govorimo o nešto drugačijim temama, o nešto drugačijoj temi. Srpski maloprodajni lanac Gomeks danas je u Pirotu otvorio još jednu radnju, a prema rečima generalnog direktora i vlasnika ove kompanije, Gorana Kovačevića, Gomeks će otvoriti još 30 radnji u Srbiji, od čega će najmanje 5 biti u Pirotu do kraja godine. U ulici Save Kovačevića, broj 3 u Pirotu, svečano je otvorena druga radnja maloprodajnog lanca Gomeks. Tom prilikom generalni direktor i vlasnik ove kompanije, Goran Kovačević, istakao je da je zadovoljan dosadašnjim poslovanjem i radom zaposlenih. Pirot je ozbiljan grad sa ozbiljnom tradicijom, a ja to sad imam tu neku ličnu, lični deo, pošto moje poreklo vodi odavde po majčevoj strani, oni su tu i sinca, i možda sam ja neki trgovački gen nasledio baš odavde iz Pirota. Znači, Pirot je ozbiljan grad sa velikim brojem stanovnika i to je u našem nekom planu širenja po celoj Srbiji jedno od bitnih mesta. Već ovaj prvi iskustva koje smo imali sada su odlične. Znači, ova naša prva radnja radila odlično, sad će vidjeti kako će ovo drugo. U Gomeksu će se prodavati proizvodi lokalnih proizvođača, najavljuje Kovačević. Ono što mi ćemo doneti, pre svega, je jedan dobar asortiman, dobre cene, trudit ćemo se da sveža roba bude što boljem kvalitetu. I ono, mislim, što će biti bitno za nas u odnosu na neke druge lance, jeste da ćemo insistirati na domaćim proizvodima.
Znači, ovdje ćemo razgovarati sa domaćim, sa lokalnim proizvođačima. Mi imamo centralizovano snabdevanje, što znači da je jedno skladište ide sve, tako da za male proizvođače koji možda imaju jedan, dva ili tri proizvoda, ne moraju da razvoze, sad mi imamo neki 180 prodavnica, nego oni dovoze na jedno mjesto i onda je to njima dramatično olakšava. S druge strane, to je nama bitno zato što evo, Kirićanci su naučili neke svoje vrste sira, na neke svoje vrste hleba, na neke sve svoje specijalitete, na kraju ima tu puno specijaliteta koje se, i koje mi moramo. E sad mi ćemo da pokušati deo tih specijaliteta da prenesemo i u druge delove. U Srbiji ovom maloprodajnom lancu trenutno radi 2100 ljudi, od čega je 24 zaposleno u Pirotu. Za dve nedelje ovdje će raditi još 14 radnika. Kovačević se nada da će do kraja godine Pirot imati najmanje 5 Gomeksovih radnji u kojima će raditi ukupno 60 zaposlenih. Juče ste čuli u informativnim emisijama šta nas očekuje 21. septembra u Pirotu, a to je četvrti festival sira, a ono što će biti organizovano 12. oktobra u selu Izvor je manifestacija Dani vina, rakije i tradicionalnih jela. Ovo je šesta po redu manifestacije. Organizatori su Savet mesne zajednice sela, turistička organizacija, udruženje Orlova kruša iz Izvora, a pokrovitelj je grad Pirot. Naredne minute posvećujemo kulturi. U ponedeljak je Tatjana Karanović, kustos muzeja Ponišavlje, najavila sve ono što će se realizovati u okviru manifestacije Dani evropske baštine u Pirotu i sinoć jedan zanimljiv program pod nazivom Dođi da slušamo muziku. Na prostoru Pirotske tvrđave, gde su nekada, kako tvrde stari, održavane najbolje igranke u kultnoj najlon bašti, u okviru manifestacije Dani evropske baštine, Muzej Ponišavlje organizovao program pod nazivom Dođi da slušamo muziku. Oni stariji prisjetili su se dobrih starih vremena, a mlađi, među njima i učenici osnovne škole Dušan Radović, imali su priliku da nauče nešto novo. Neki od njih prvi put su u ruke uzeli gramofonske ploče, videli stare filmske plakate sa Garijem Cooperom i Johnnyjem Weissmillerom iz bioskopa Iskra i Mladost, videli kako su tada izgledali muzički aparati. Slobodan Petrović Čš predstavio je deo svoje bogate kolekcije starih radioaparata. Ima interesantnih aparata u smislu da su proizvedeni odmah posle otvaranja Radio Beograda i početaka emisije na našim prostorima, znači počeli su da se kupuju radioaparati. Najstariji koji ja imam, a mislim da je jedan od najstarijih ovdje, ima potvrdu od Philipsove firme, to je radioaparat Philips iz 1928. godine. Zatim imam primjeraka koji su interesantni kako po svojoj funkciji, tako po onome što se dešavalo sa njima. Tako imam aparat moga djede koji je blokiran od strane bugarskih vlasti, tako podešen je na Sofiju, onda je kanapom i voskom sa pečatom bugarskim zapečatjen da se čuje samo Sofija. Ali je djeda ošrafio pozadnje šrafove i naštimao ga da se čuje i London. A ljudi su se skupljali, znalo se, u taj dan ima taj ta emisija ili muzika i ljudi se skupi i onda puste radio i slušaju. Ja se sjećam kako smo slušali Prespavanja odlaske, morao da pusti da čujem šta će Grga Zlatoj pred da slaže i pušta Vašington da kako Grga laže. Poznati pirotski novinar i veliki diskofil Milan Paunović govorio je mladima o igrankama iz tog vremena i koliko su za njegovu generaciju bile značajne gramofonske ploče. To je bilo jedno vreme, i sami znate, tih 60-70 kada smo ludovali za pločama, kada je onaj koji imao ploče bio glavni, kada smo pravili žurke ili se okupljali na onaj poziv, ajde idemo da slušamo ploče. Nije bilo idemo u kafanu, nego idemo da slušamo ploče. Tako da je i to bio neki dobar način zabavljanja. U to vreme naravno da je bilo i teško doći do ploča koje su pogotovo ovdje u Pirotu stizale nekim posrednim putem. Prvo je bila jedna prodavnica tu preko puta Nacionala, pa je onda Jugoton posle počeo da poboljšava snabdevanje grada pločama, ali ja sam mnoge iz Beograda donosio, a nešto mi je i Kari Pešić slao i iz Beograda dok je bio u Partizanu, a i posle kasnije. Naravno i na putovanjima sa kulturno-umjetničkim društvom sam kupovao ploče. Ja kupujem ploče, a oni kupuju mnogo što šta, pa me gledaju i kažu ti nisi normalan. Ploče su u suštini moj život, imam jedno
brojao sam do 7-8 hiljada, posle sam prestao da brojim, što long playki, što singlica, što kaseta, što diskova, tako da je jedna kolekcija sad, hoće li to moje deca da nastave, neka ime se srećem. Divno veče na prostoru srednjeg grada Pirotske tvrđave upotpunio je gitarista Zoran Kostić izvođenjem najvećih hitova iz 60. i 70. godina prošlog veka. Program Dođi da slušamo muziku tako se pretvorio u pravu igranku, kako rekoše neki od gostiju, kao nekada. I u narednim minutima govorimo o kulturi i umetnosti i nečemu što je sa sigurnošću naše Pirotsko. Imam veliko zadovoljstvo da u studiju pozdravim doktora Svetozara Ćirića, ali ovoga puta ne ulozi predsjednika udruženja za negovanje. Ja tako više se tako srećemo, doktore. A ovoga puta kao nekadašnji član grupe Piroćanci i Piroćanke, namjerno kažem i tako akcentujem jer tako vas i znaju, ali ste i posljednji predsjednik Kulturno-umetničkog društva Predrag Bošković Pavle, sami ste rekli da je bilo po odavno. Pa pre 30 godina, gledajte, pre 30 godina grupe Piroćanci i Piroćanke su snimile videozapis, u to vreme videokasetu, studijsku videokasetu, melodija iz našeg kraja i neću da pogrešim ako kažem da je sa tim snimkom tog videozapisa napravljeno nešto što za sad, možda od posljednjih 100 godina za ovo područje nije urađeno. Mi smo sa tim snimkom uradili to da pokolenjima koja dolaze, mogu da budu desetine i stotine godina, oni će taj video zapis gledati i slušati. Ni malo neću biti skroman ako kažem da je to zasluga tih divnih momaka i devojaka u to vreme i mladih žena pre 30 godina, mi smo sad svi bake i deke, što su svojim talentom, kockicama koje su se složile, napravile te dve izvorne grupe Piroćanci i Piroćanke i boga mi bitisale čitavih možda 30 godina. Grupe su formirane 78. a prestale su aktivno, čini mi se, blizu 2000-te. Ali sa ovim zapisom ja lično imam veliku privilegiju i zadovoljstvo da vam kažem da sam sa posebnim entuzijazmom kao predsjednik Kulturno-umetničkog društva tada Predrag Bošković Pavle, koje je imalo preko 600 članova, snimili taj videozapis gde sam ja uložio maksimalan lični trud. I zaista je lepo to čuti. 90. godine su bile nesrećne za čini se mnoge generacije i pretpostavljam da se zbog toga i negde odustalo da se krene u promociju onoga što ćete eto mnogo godina kasnije, ali u nekom drugom formatu digitalnom predstaviti javnosti. Počeli su ratovi, počele su inflacije, počelo je cirkus jedan u državi i mi smo tu studijsku kasetu pohranili u Beogradsku banku, u trezor, da se ne zloupotrebi. I čuvali smo je do sad. Tehnološki napredak je išao toliko brzo da mi sa tom kasetom više nismo mogli da raspolažemo na onakav način kako se raspolagalo. Sad je potrebno da se to pretvori u CD koji bi mogao da se množi. Mi smo pre jedno 3 meseca na moju molbu, gospođa Maja Mijalković iz RTS-a je prihvatila da uzme studijski snimak i da ga pošalje Radio Televiziji Beograd, da od njega napravimo CD snimak. Da, oni imaju mogućnost. Tako je. I da sada u sredu sljedeću, 18. uveče u 19. uradimo prvu prezentaciju te videokasete. Pozivamo sve Piroćance, ulaz je slobodan, da dođu u Dom kulture u veliku salu, da zaista provedemo jedno sat, sat i po, uz slušanje tih melodija, tog zapisa i da kažemo da smo jedan dobar posao uradili. Da se evocira i uspomene, a možda i mlađi da čuju kako se to
radi, je li tako? Tako je, i da ih zamolimo da mladi u stvari pokušaju, ne da pokušaju, oni sad imaju bolje uslove, da nastave takav rad koji smo mi imali. Samo zahvaljujući, iskreno vam kažem, zahvaljujući divnim ljudima koji su taj posao izneli. I onom čoveku koji je imao živce i strpljenja da sa nama radi, a to je Vasica Petrović. Mislim da se i priprema negde monografija o tom potom, pričali smo u najavi, ali sve to nekako, kada su takve teme, ide sporo u našoj zemlji, morate priznati, ali bit će. Tako, tiha voda bre grona. Jeste, ja želim i verujem da ćemo te večeri čak na izvestan način evocirati i uspomene na koji način se to snimilo, kako smo radili, gde smo bili, gde smo gostovali, koliko smo bili poznati. Mi smo bili jedna od najpoznatijih grupa u tadašnjoj Jugoslaviji. Mi smo gostovali po celoj Srbiji. Gostovali smo u Minhenu, u Nemačkoj. Dva puta smo gostovali u Nemačkoj. Pevali smo u najvećoj sali u Minhenu, Deutsches Museumu. Imali smo i goste koji su bišli sa nam, Usnija Ređepova, onda... Ali samo da podsjetimo naše gledoce, naročito one mlađe koji ne znaju, ovo je amaterska grupa, u njoj su pevali i lekari, i stomatolozi, i profesori, može se reći krem ovog grada. Jeste i posebno interesantno, čak i bračni drugovi. Bračni drugovi, da, po tome je bila specifična. Piroćanac je bio u Piroćancima, supruga u Piroćankama. Lepo. Eto, prilike da se 18. podsjetimo, da kažemo i nekih detalja, nikad dovoljno vremena za priču u Hronici, ali najavili smo ono što će se 18. u Domu kulture dešavati u 19. sati. U 19. Slobodan je, pozivamo sve. Naravno. Neka dođu svi sa komšijama da nas čuju. Hvala vam još jednom i naravno vidimo se 18. Hvala vam, vidimo se. I naravno... I dalje uz nas još nekoliko informacija iz kulture. Akreditovani program stručnog usavršavanja za bibliotekari i inovacije u bibliotekarstvu bit će organizovan 16. septembra u Narodnoj biblioteci u Pirotu. Govorit će Beba Stanković, viši diplomirani bibliotekar službe za programe, kulture i odnose sa javnošću Narodne biblioteke Srbije. Ovaj program počinje u 9 sati. I eto još jedne najave. S početka pirotskog leta imali smo mnogo sjajnih programa. Narodno pozorište organizovalo je izvođenje Hasanaginice u Momčilovom gradu. Fantastičan događaj. Mi smo bili na licu mesta, sve to zabeležili i mogli ste to da vidite u programu. A eto prilike da svi koji to nisu učinili urade 21. i 22. izvođenje Hasanaginice u Momčilovom gradu od 20 sati. Cene ulaznice su 300 dinara, mogu se kupiti u Narodnom pozorištu ili na biletar sat vremena pre početka predstave. I za sam kraj slede sportske teme. Fudbalski klub Radnički od danas ponovo ima sportskog direktora. Tu funkciju obavljaće Dragan Tomašević, a uprava kluba jača je i za Dragoslava Jocića Trefa, koji se nakon 12 godina ponovo vraća u redove Radničkog. Povratkom Ćirkovića u naš klub, pirotski Radnički pri kraju prelaznog roka zaokružio igrački kadar za ovu polusezonu. Sve iskrene ljubitelje fudbala u našem gradu svakako će obradovati vest da je od danas i uprava mnogo jača. Radnički opet dobio i sportskog direktora. Danas je sa nama ovde Dragan Tomašević. Dragan Tomašević je sportski direktor Radničkog od danas. On će vam se naravno predstaviti, a naravno i kao veliko pojačanje u tom našem budućem radu, ovde sa nama i Dragoslav Jocić, vlasnik kompanije Tref, pa se nadam da sa ovako malo jačom ekipom da ćemo obeležiti još bolje rezultate. Na predlog Dragoslava Jocića Trefa za sportskog direktora Radničkog imenovan je Dragan Tomašević. Po struci je profesor fizičkog vaspitanja, fakultetski je profesor, predsednik Sportskog saveza Beograda, uspešan sportski radnik u fudbalu, futsalu, vaterpolu, odbojci. Svestan je kakav ga izazov čeka, ali je sa zadovoljstvom prihvatio ovaj posao. Ja ću se potruditi pre svega da budem spona između Radničkog i Fudbalskog saveza Srbije, budući da neki dugoročni planovi, eto da kažem, mogu da uključuju plasman u najviši rang takmičenja. Infrastrukturno i organizacijalno Radnički već sad, da kažem, malo bi mu falilo, ali naravno potrebno je da podignemo pre svega našu školu,
koja postoji, egzistira, ali svakako ima tu još prostora za napredak, tako da mislim da će moj rad pre svega na tom polju unapređenja rada sportske škole biti vidljiv u relativno kratkom periodu. Takođe, naravno, i da pokušamo da kroz lične kontakte i da kažem poznanstva i dovedemo još neko pojačanje u skladu sa potrebama stručnog štaba. Radnički u eri Dragoslava Jocića Trefa ostvario neke od najboljih rezultata u svojoj istoriji. Kako sam Jocić kaže, došlo je vreme da se vrati u klub koji je njegova velika ljubav. Ja se ponovo priključujem klubu da pomognem, jer što kažu Kinezi, osetilo se, došlo je vreme samo po sebi. Dugo smo to prolongirali, ali mislim da je sad trenutak da se ponovo uključim i da ponovo napravimo uspeh i da se plasiramo što bolje. Doveo sam mog prijatelja da i on, pošto je mlađi, može više da podnese, da probamo da stvarno Radnički stavimo u vrh tabele, pa sledeće godine da vidimo šta ćemo dalje. Jedan od prvih zadataka ovako pojačanog rukovodstva kluba biće poboljšanje uslova na gradskom stadionu. Tomašević očekuje da Radničkom u tom poslu pomognu Fudbalski savez Srbije i Fudbalski klub Crvena zvezda. Uz to, prioriteti će biti privlačenje sponzora i unapređenje omladinske škole Radničkog. A u derbiju 9. kola Prve lige Srbije Radnički gostuje u Beogradu, gde se sastaje sa ekipom Grafiča. Derbi 9. kola i dosadašnjeg toka prvenstva Prve lige Srbije svakako je susret Grafiča Radnički, koji su nedelju igra u Beogradu. Grafičar je filijala našeg najtrofejnijeg kluba Crvene zvezde. Biće to duel dve ekipe koje su do sada osvojile po 14 bodova i trenutno su na drugom, odnosno trećem mestu. Prednost belih je u iskustvu. Sigurno da slabost ima, s obzirom da je to dosta mlada ekipa, pre svega mislim da je jedno iskustvo na našoj strani i mislim da moramo budemo zreli i pametniji u donošenju nekih odluka i uopšte u nekim stvarima, da probamo neke stvari taktički, ako ih budemo odradili, mislim da možemo dosta da im otežamo. Sad, oni imaju naravno vrlinu, imaju neuporedivo veću brzinu od nas, imaju agilnost, imaju neke stvari, u krajnjem slučaju, kažem, to su ozbiljno selektirani igrači, to su igrači koji su na pragu prvog tima. Nadam se pre svega da ćemo da opravdamo taj epitet, derbi jeste, nadam se da ćemo i mi i oni pokazati dopadljiv fudbal, da će biti interesantno pre svega za gledanje, jedno sigurno takmičarska prava utakmica i nadam se normalno da ćemo doneti nešto iz Beograda. To je neki plan i neki cilj i uvek je tako. Zbog teže povrede Milenković će propustiti i ovaj susret. Svaka utakmica u Beogradu za fudbalere ima posebnu težinu. Tamo su najveći klubovi, gro stručne javnosti i menadžeri. Sjajni golman Rastko Šuljagić ističe da imaju veliki motiv da se u Pirot vrate sa 3 boda. Idemo sa jasnim ciljem kao i do sada, a to je da vratimo u Pirot 3 boda, odnosno donesemo 3 boda. Grafičar je sigurno kvalitetna ekipa, dosta mladih igrača, sa druge strane smatram da smo mi dosta iskusniji. Imaju malu prednost zato što igraju na veštačkoj travi na kojoj su navikli, na kojoj mi nismo dugo izašli. Međutim, sve to možemo da nadomestimo radom, voljom i željom na terenu, kao što i hoćemo. Nadam se da nećeš imati novo posla u Beogradu. Pa, nadam se da ćemo da kao tim odradimo sve što treba, da zatvorimo gde treba. Imamo analizu u 4 sata pa će nas trener pripremiti za sve. Mi se ovde ne oslanjamo na pojedinačni kvalitet, već na zajedništvo i kolektiv i to će nam i nadam se doneti dobre rezultate. Utakmica Grafiča Radnički igra se u nedelju u Beogradu na terenu pored stadiona Rajko Mitić od 16 sati i 30 minuta. I još jedna sportska informacija za sam kraj hronike. Sinoć je u hali Banjica odigrana utakmica između ženskog rukometnog kluba Pirot i Remisijane. Pobjeda naše ekipe 44-34. Prema rečima trenera Nine Tošić, njene izabranice su u prvom poluvremenu potcenile svoje protivnice. Rezultat je bio 23-22, ali zahvaljujući mnogo angažovanijoj igri, sve je došlo na svoje mesto. Najefikasnija u našem timu bila je Simona Tančić sa 13 golova, Jelena Stojanović
Jovanović i Gergana Grozdanova postigle su po 10. Najefikasnija igračica utakmice bila je Sonja Pejčić iz Remisijane sa 15 golova. I ovim završavamo današnje izdanje Hronike. Probili smo termin, ali potpuno opravdano s obzirom na sva ona dešavanja koja su obeležila današnji dan, ali i sve prethodne. Naravno, ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot kako biste bili dobro informisani. Naša naredna informativna emisija je u 20.30, a meni ništa drugo ne preostaje nego da vas pozdravim i poželim prijatan vikend.